Dobro večer i hvala vam što ste uz nas, uvaženi gledalci Novosadske televizije, emisija Suočavanje, sreda, 21 čas, idealan termin za premijerno izdanje emisije Suočavanje, a naročito kada su sa nama zanimljivi, kvalitetni i atraktivni sagovornici, takvi su upravo večeras u našem studiju i spremni su i voljni da odgovore na sva prijatna i neprijatna moja i vaša pitanja. Naravno da je jedan od elemenata demokratičnosti otvorena telefonska linija bez prethodnih priprema, biranja gledalaca, ko dobije vezu, taj ima mogućnost i privilegiju da razgovara s mojim i vašim uvaženim gostima. A to su sa moje leve strane istoričar Milovan Balaban. Gospodine Balaban, hvala vam što ste posle izvesne kraće pauze, ali nećemo sada o razlozima, ponovo rado viđen gost u našoj emisiji. Hvala vam na pozivu, uvek se rado odazovem i učestvujem u ovoj emisiji. Sa moje desne strane pozdravljam takođe posle jedne kraće pauze, o detaljima nećemo, glavnog urednika internet portala Vidovdan, analitičara Željka Inca. Dobro večer. Poslovni gledalci, Željko Injac, Milovan Balaban, spremni, voljni i radi da odgovore na sva vaša pitanja. Dozvolimo im da do recimo neki minut pre 22 časa razviju dijalog u studiju. Gospodo, tema je na pretek, ali da ne izneverimo neke uzuse kako se ovakve emisije, kako bi ih trebalo voditi, da najpre krenemo od spoljno-političkih aktivnosti našeg državnog vrha. Gospodine Balaban, predsjednik Republike Aleksandar Vučić prvo je bio u Turskoj, koja je zaista respektabilna, a videli smo juče, danas, ovih dana, zaista uz velike počasti gost na paradi u Moskvi predsjednika Putina. Razgovaralo se tu naravno o mnogim pitanjima. Šta i u kolikoj meri za Republiku Srbiju znače ove spoljnopolitičke aktivnosti, žive i dinamične u minulih nekoliko dana, i u kojoj meri nam ti razgovori mogu pomoći u vrlo, vrlo delikatnom periodu koji je pred nama u narednih nekoliko meseci, pa možda i godinu, dve dana? Pa, svakako slažem se da je delikatan period. Delikatan je pre svega, dakle, zbog svega ovoga što se dešava oko dakle, situacije sa Kosovom i Metohijom, dakle, tu je negde naš državni vrh u delikatnoj situaciji, a s druge strane, one prateće teme koje su kontinuirane, jel, su pitanje ekonomije i pitanje dakle, podizanja standarda, što negde ova vlada i predsjednik Republike dakle, kontinuirano se trude, angažuju oko toga. I sad bi još dodao na ovo, a kada kažete bio je u Turskoj predsjednik Republike, bio je danas, je bila vojna parada uz izraelskog premijera Netanjahua, dakle bio je naš predsjednik, stavio je pored Putina, to je jedna simbolična poruka, u svakom slučaju snažna, ali je bitno ono što je suština svega toga, bitno je angažovanost, dakle ako imate neke probleme i ako negde sedite skrštenih ruku, ako niste angažovani, ako niste agilni, prosto tad dolazite u situaciju da nemate nikakve šanse da ih rešite. Ja ne kažem da je ovako lako ih rešavati. Ja ne kažem čak ni da će se rešiti, ali prosto ako ste agilni, ako ste negde u nekom društvu, ako ste konstantno u žiži događanja, vi dobijate nekakvu šansu da rešavate te probleme. A da su Turska i Rusija svakako bitne za celu priču našu, ne treba da nam pominjamo. Možemo samo da kažemo nekoliko reči. Da bez Rusije prosto problem Kosova bi eskalirao na mnogo nepovoljniji način po nas, da bi jedan tretman naš bio, setimo se samo britanske rezolucije, mislim da je od pre dve godine, dakle da se praktično tražilo da Srbija postane genocidna, odnosno da se proglasi da je izvršila genocid u Srebrenici, dakle da je Rusija svojim vetom to sprečila, dakle taj jedan tretman bi bio sasvim drugčiji. S druge strane, Turska je u jako složenom položaju posle neuspelog puča, inspirisanog po mnogima i po mnogo čemu od nekih struktura u Vašingtonu. Turska je negde kao članica NATO-a prosto održava
i odnose sa Amerikom, ali ona negde je zaigrala od tada, Erdogan pogotovo, kao donekle samostalan igrač koji ima izuzetno dobre odnose sa Rusijom, koji negde pokušava da gradi praktično turski tok, jel, da ne, gledajte, da bude energetski nezavisna od, nezavisna od nekih evropskih i atlantističkih struktura i dakle ta prosto Turska takođe gradi elektrane na osnovu saradnje sa Rusijom, pokušava da uveze oružje, znači hoću da kažem igra kao negde samostalni igrač, ta negde Turska je bitna jako i za Evropu zbog migranata, sporazum iz 2016. godine sa Evropom je sprečio praktično poplavu migranata i Evropa mora da uvažava Tursku, otud. Dobri odnosi sa Turskom su jako bitni, jer Turska negde preferira po nekom i tradicionalnom i istorijskom mentalitetu, može da preferira ovde neke druge narode na Zapadnom Balkanu. Otud je taj agilan i dobar odnos i ta poseta sa Turskom, da ne govorimo plus eventualni investitori, Turska je izuzetno ekonomski moćna država, jako dobar. Dakle, završit ću s ovim. Generalno, ovo je dobro i ovo je obećavajuće da nećemo ući u probleme pasivni. Ući ćemo aktivni. Kako će se oni rešavati, vidjet ćemo, ali najbitnije je da mi budemo aktivni u celoj toj priči. Zahvaljujem gospodine Balaban na vrlo konciznom i kvalitetnom uvodu, a o načinu rešavanja problema u daljem toku razgovora. Gospodine Injac, čuli ste moje pitanje, odgovor gospodina Balabana, pa vi krenite. Slažem se ja sa Balabanom u vezi toga da je ovo u ovom momentu korisno za Srbiju, nekako se potrefilo tako da i Rusija i Turska imaju interese ovde na Balkanu, imaju nekakve svoje interese i da im Srbija predstavlja, kako da kažem, mi smo im zapravo ti koji mogu realizovati deo tih interesa. Turska je posle ovoga puča, kad je bio pokušan atentat na Erdogana, tu se promenio nekako odnose Turske i Zapada. Oni jesu ostali u NATO paktu, ali oni više ne vode američku politiku tako aktivno kao što su je vodili do sada, pogotovo ne na Balkanu. Oni su praktično ovde radili sve ono što su im Amerikanci govorili. I oni sada više nemaju uporište u tim narodima koji su tradicionalno prijateljski bili vezani za Tursku zbog religije ili zbog prethodno islamskog carstva ovde, otomanskog. Tako da, recimo, Sarajevo sada se udaljava od Turske, Albanija se udaljava, Kosovo se udaljava. Oni nastavljaju da vode tu američku politiku na Balkanu, dok Turska gleda nekako da nađe drugog saveznika za svoje interese i u ovom momentu im je tu nekako najbliža Srbija, bez obzira što mi nismo u religiji isti, ali su nam slični sada interesi ovde. Što se tiče Rusije, naši interesi su obostrani, znači nama je u interesu i njima je u interesu da budu dobri sa nama i kao što je nama u interesu da budemo dobri sa Rusijom. U ovom momentu ja to nekako drugačije vidim, ne vidim da je sad, mi smo pritisnuti svakako od Zapada i po pitanju Kosova i pitanju šta će tu do kraja da bude, šta ćemo mi tu morati da uradimo i šta će zaista, kako će se to na kraju završiti, ali to je neki naš krst koji mi nosimo, mi tu nama, Rusija puno ne može da pomogne osim u tim međunarodnim institucijama kao što je do sad i činila i to zaista treba im biti zahvalan na tome. U ovom momentu nekako više vidim da ova poseta predsednika Srbije Rusije više u interesu Rusiji i Putinu, pogotovo Putinu, jer mi smo duboko u pozadini mi smo duboko u pozadini NATO država. Cela Evropa je praktično sad već u NATO-u, NATO je na granici sa Rusijom i sve države Evrope uvode sankcije Rusiji, isporučuju, odnosno proteruju njihove, kako se kaže, ambasadore. Mislim, jedna je velika i medijska propaganda protiv Rusije se vodi i Srbija je nekako sad jedina evropska država koja je otvoreno prijateljska, ako ne računamo Belorusiju, koju Zapad svakako gleda kao drugu Rusiju, mislim, ne vide oni njih. Znači, mi smo jedina evropska država koja kaže, evo, pa dobro, evo, mi smo dobri sa vama, ide naš predsednik kod vas, dođete vi kod nas. Znači, nismo na toj liniji koju Brisel
pod pritiskom Amerike sprovodi prema Rusiji i Nemačka, iako nerado, jer to te sankcije koje Evropa, pogotovo Nemačka, uvodi sve više i više steže prema Rusiji, više štete imaju za samu Evropu, nego Rusi će se okrenuti u azijskom tržištu, ili, tako da oni će to nekako nadoknaditi. Ali u ovom momentu kažem, mislim, imam utisak i kad sam gledao baš taj prvi susret Putina i Vučića, gde Vučić kaže, evo, mi nismo ušli u NATO, mi nismo uveli sankcije Rusiji, mi nismo ovo, mi nismo ono, mi smo u dobrim odnosima, nekako to imponuje sad Rusima. To njima znači za taj njihov ponos koji je poljuljan u odnosu prema Evropljanima, jer Evropljani su svi rekli, a vi ste, ne znam, zli tamo neki varvari. U ovom momentu to, znači, mislim da Srbija više znači Rusiji nego Rusija Srbiji. Samo da dodam, ovo je potpuno legitiman način gledanja i to je jedan pogled. Ja bih podsjetio, apropo ovoga, da smo mi 2014. godine napravili vojnu paradu u vreme, dočekali Putina, to je bilo, mislim da je bilo 70 godina od oslobođenja Beograda, povodom toga je napravljena parada i došao je Putin, i to je bilo vreme najveće satanizacije Putina na zapadu. Tad su krenula, praktično je tad krenula propaganda protiv Putina, i to je bila ogromna stvar za Putina i za Rusiju. Da, i za Rusiju, posebno za Rusiju, posebno za Putina. Da, to treba... ogromna stvar, a mi smo tu igrali negde na crti. Na crti negde upravo ovo što je rekao Željko, dakle, države koja je negde duboko u pozadini, duboko unutra, NATO je jedna interesna sfera koju ipak negde kontroliše Zapad, NATO pakt, i da ima paket kontrole najsnažnije. Ali opet s druge strane, negde mi i nemamo izbora. Mi, ako moramo imati nekakav kontakt s Rusijom, jer mi ako ostanemo potpuno u tom okruženju, bez ikakvog tog kontakta, pa makar i rizičnog, znači, mi tu nemamo čemu baš dobrom da se nadamo, jer upravo imamo te pritiske, upravo pogotovo evo sada oko Kosova, gde sami predsednik kaže, hoće sporazum, a praktično nema sporazuma, prosto ispunite to sve što vam je nepovoljno, za uzvrat ne dajemo ništa povoljno. Nije on rekao ni na šta će pristati, ni na šta neće pristati, ni šta je to povoljno što će on pristati, nije on još to rekao, nego on prosto saopštava, nudi se sporazum nekakav koji nije sporazum. Znači, da bi se to negde možda izbjeglo, zato kažem, ta neka agilnost negde obećavajuća u smislu da naš problem će imati nekakvu dinamiku, da ćemo imati nekakvu šansu, malu, ja se ne slažem da, ona nije velika, ali ta agilnost daje nekakvu nadu, prosto, to je u pitanju. Gospodin Njac, evo, obojica ste anticipirali moje naredno pitanje i u uvodu se to nije moglo izbeći. Postoji li makar mala šansa, postoji li neki manevarski prostor, postoji li mogućnost da očuvamo makar minimum nacionalnih interesa, dostojanstva, nasleđa, svega onoga što nam je značajno i u nacionalnom i u građanskom i u državnom smislu, a kada je reč o Kosovu i Metohiji, i kako obojica gledate na teze o zamrznutom konfliktu? Pa, i da li je on moguć uopšte? Da, pitanje je da li je uopšte moguć. Oko tog sporazuma novog koji se najavljuje, prvo treba naglasiti da ni ovo dosad što je potpisano u Briselu, sa albanske strane na Kosovu ništa to nije ni realizovano, niti isprovođeno na terenu. Da. Tako da, sasvim je logično da Srbi kažu sad u ovom momentu, pa nama je zamrznuti konflikt najbolja solucija, jer i ovo što smo do sad potpisali, vi do ovo ništa ne poštujete, i ono što su na terenu kao nešto i poštovali, gledaju vremenom da iskiviraju, da naprave takav presedan da to postane nešto stalno i da se ti dogovori, sporazumi, zakoni, propisi, šta već sve ne, da na kraju, da Srbi tamo imaju, da nemaju nikakvu ni šansu ni na opstanak, ni na život, i da im to ne ide u prilog. Evo, već koliko je prošlo vremena od tog dogovora za zajednicu srpskih opština, to se jednostavno ne pokreće s mrtve tačke. A to je minimuma koji smo mi tražili dole da bi Srbi imali kakva takva prava.
Znači, jednostavno, oni gledaju Albanci i Zapad koji stoji za njih, pre svega Amerikanci, oni gledaju na nas dole i uopšte na Srbiju. Vi ste poražena strana, izgubili ste rat, taj, mi smo to osvojili i mi sad određujemo pravila. I kad se tako postave stvari, onda ne treba tu previše ni očekivati. Da. Mi zaista nemamo neku mogućnost da čak ni sa Rusima, ni sa ne znam, nija čitavim svetom, da mi tu sad nešto drastično izmenimo u svoju korist. Ali je uvek kod nas, kroz istoriju, mi smo uvek zapravo bili u takvoj situaciji, nije to ništa novo. Tako da ne treba olako odustajati, jer da smo odustajali pre 100, 200, 500, 50, 70 da, godina, mi do sad više, mislim, mi bi davno nestali sa ovih prostora. Znači, iako smo stalno u tako jednoj nezgodnoj situaciji koja na izgled je potpuno nerešiva, jer mi smo konstantno u toj situaciji, opet se nekako upornošću našom, nekada i mudrošću, nekad istorijskim okolnostima stvari rešavaju da mi opstajemo ovde. Nije to uvek bilo nešto idilično, nismo mi Švajcarska ili ne znam nija neka druga država, ali ipak smo preživljavali, opstajali, nekad i pobeđivali i triumfovali u svemu tome. Znači, ne treba gubiti nadu i ne treba gubiti volju za borbu da se ovde ostane i opstane i na Kosovu i u Srbiji, uopšte na ovim prostorima. A to je ono što nam se nekako nameće nevidljivo kroz tu priču, kao evo, gde god vi nešto pokušate, ništa dobiti nećete, najbolje ovim je da se iselite. Treba nekako zadržati tu nadu da mi, pored svih tih nesreća koje smo do sada imali i zaista na ovim prostorima smo teško živeli i opstajali, ali ipak smo opstajali i opstaćemo ako Bog da. Gospodin Balaban, zanimljiv je ovaj, vi malo čas rekoste u vezi sa jednim stavom gospodinica, legitiman pogled. Ja sam saglasan da je ovo legitiman pogled, ali teško je zamisliti, u prilog je gospodinicu, ne želim da s njim polemišem, teško je zamisliti da bi nas neko bombardovao sada, ukoliko bismo rekli da ne priznajemo Kosovo i Metohiju. Samo nepriznanje je već određena vrsta nepristajanja borbe i volje za životom, ovo o čemu gospodin Njec govori. I nepriznavanje Kosova i Metohije daje nam za pravo da jednog dana za 5, 10, 50 ili 100 godina kažemo mi nismo priznali čin otimanja i zahtevamo da se oteto vrati. Gledajte, Nikola Pašić je rekao, apropo ovog što je Željko rekao, uvek smo bili u ovakvoj situaciji, Nikola Pašić je rekao, spasa nam nema, propasti ne možemo. Da. A ovo se potpuno slažem s vama, neće nas bombardovati, ali bombardovanje je tvrda moć. A mi imamo mehanizme meke moći uspostavljene koji su isto tako efikasni kao i mehanizmi tvrde moći. Da. Evo ako, Nebojša Katić, naš poznati ekonomista, je rekao na jednoj tribini, došao je na tribinu i tamo su bili nekakvi patrioti, ali ljudi nacionalisti koji su za to da se apsolutno Zapadu kaže ne, da se dostojanstveno kaže ne, da se onako malte ne, brutalno Zapad odbije. A on je čovjek koji je negde na toj liniji da se mora neki otpor pružiti i tako dalje. Međutim, kad je video tu energiju, on njima rekao, znate šta kaže, za 3 meseca, ukoliko neko odluči, samo ekonomskim sredstvima, može da nam razvali državu. Za 3 meseca. Ma da. Znači, bez, kaže, bez uličnih nemjera, bez podsticanja buna, bez ičega i tako dalje. Šta hoću time da kažem? Da li on potpuno u pravu, da li nije? Neću da ulazim u to. Nebojša Katić je svakako nekakvo ime i sigurno da ima osnova to što priča. Da. Znači, hoću da kažem da negde situacija nije nimalo jednostavna i da postoje razni mehanizmi, a mi smo tu u interesnoj sferi Zapada, da je Rusija, kao što smo malo pre konstatovali, ima nekakav, ajde, ja ću ga nazvati afektivan, ponekad ima nekakav upliv i to kad mi negde dozvolimo, mnogo riskirajući, jel? Ali nam je negde potreban taj upliv. Dakle, generalno, van toga gledajući, Zapad ima paket kontrole i paket uticaja ovde. Zapad kreira tako
što reče Željko, kao pobednik, i to se vidi upravo ome, ja sad ponavljam, ono što i predsednik kaže, oni sporazum zamišljaju da mi praktično dozvolimo da Kosovo uđe i da dobije stolicu u jedinim nacijama, da to potpišemo. Dakle, oni tako shvataju sporazum. Tako, mislim, to je prosto on rekao. E sad, vi kad imate tako nešto, vi onda nemate mnogo manevarskog prostora da sad tu razmišljate o nekim drugim alternativnim kombinacijama, jel? Ali opet s druge strane, za Kosovo bi mogli da kažemo, 2000. godine, pazite, kada je 99. bilo bombardovanje i kada smo praktično, nismo mi izgubili, mi smo izgubili kontrolu nad Kosovom, ali po rezoluciji 1244, ono je integrativni deo Jugoslavije posle Srbije kao nastavljača kontinuiteta Jugoslavije. Ali gledajte, u 2000. vi imate jednu zanimljivu stvar. Dosovska vlast je prosto bežala od Kosova. A Kosovo je zanimljivo. Nije vijalo, aj tako figurativno da se izraza, ali je čekalo na nekim krivinama. Znate, i Đinđić je prvo hteo da pobegne, ali onda je vidio na kraju da mora nešto da reši. Pa je onda došao Koštunica i na kraju ga je sačekalo Kosovo. Ušao je u pregovore, izašao iz pregovora, rezultat toga je bilo jednostavno priznanje. Mislim, pazite, on je ok, lepo je što on izašao iz pregovora, jer je vidio da pregovori ne vode u dobrom pravcu, ali rezultat toga je bilo jednostrano priznanje, što je bilo negde još gore, jer koje su odmah priznale zapadne države. To su sve prihvatile, sad čisto nije zgore geneza nekakva. To su prihvatile demokrate. Kao da su i oni bežali, ali ono ih je sačekalo. Rezolucija od 9. septembra 2010. godine je ključni moment za negde napuštanje modela rezolucije 1244, modela razmišljanja pre svega, a onda i slova te rezolucije, dakle i prelazak, odnosno izmeštanje tog problema u Evropsku uniju, gde se znalo, pazite, Evropska unija praktično zna se da je negde pod jednim dobrim paketom uticaja i kontrole Vašingtona. Zna se ko rešava to pitanje u Evropskoj uniji i to se videlo prosto. Rezultat toga, to je sve vodilo jednom briselskom sporazumu koji je u tom trenutku bio negde, mi pritisnuti prosto, bio negde jedan okvir koji je ipak onemogućio, dakle, vanjsko, spoljašnje priznanje Kosova, što sada se negde pokušava uraditi. Dakle, sada se pokušava kao kraj svega toga, kraj cele priče, da Kosovo ako uđe u Ujedinjene nacije, onda priznanje prosto međusobno nije ni relevantno, da li ćemo mi priznati ili nećemo. Kosovo ulaskom u dobijanjem stolice ulazi u sve međunarodne institucije i ono postaje negde država. Šta još da kažem za ovo, sem onoga što sam rekao, da moramo biti agilni, slažem se sa Željkom, moramo se nadati. Drugo, mi nikad ne znamo, ko bi rekao pre samo 2-3 godine da će Turska imati tako dobre odnose sa Rusijom, pa ko bi rekao da, ne znam, će Evropa da puca sebi u nogu, Nemačka pre svega zavodeći sankcije Rusiji, jel? Mislim, moramo negde biti prisutni, nadati se, a s druge strane, možda za neku duhovnu komponentu našeg naroda, taj problem Kosova drži nas negde napetim i kao naciju i kao, to sve ima, naravno to je teško, ali to ima i svoju dobru stranu. Dakle, drži nas napetim time što nas, ovo što sam rekao, figurativno, simbolično, čeka svaku vlast, kao grbno sudilište, čeka svaku vlast, ona nas vraća negde na naš identitet, na naš izvor, na preispitivanje, na čitave nacije i pojedinca, na preispitivanje vrednosti koje dobijamo. Jer pogledajte, evo samo jedan primer. Mi imamo, danas je dan pobede nad fašizmom, mi imamo antifašizam koji, ako ne gledamo ove zloupotrebe antifašizma koje imamo, ako uzmemo čisto antifašizam u svom izvornom obliku, to je jedna stvar koju zaista Srbi baštine, pogotovo Srbi, imali su dva antifašistička pokreta, najviše su stradali od fašista i tako dalje. Dakle, Srbi to baštine, ali antifašizam kaže da si protiv rasizma, protiv ugnjetavanja, protiv diskriminacije, protiv mržnje i tako dalje. Ali vi sa jednom kosovskom agendom i kosovskom paradigmom imate nešto mnogo dublje u srpskom nacionalnom identitetu, i to sa tim nekim pritiscima i sa pokušajem da se ono otme,
samim tim što se mi vraćamo na taj problem, kao da na taj izvor nas neko negde vraća, i to može biti po meni i mobilišuće za naciju i dobro generalno dugoročno gledano, s tim da zaista ostaje ovaj, time ću završiti, ostaje ovaj, dakle, momenat agilnosti, mora postojati, da bi postojala bila kakva nada, mora biti agilnosti. Nije ima i meni je drago zbog toga. Gospodin Jac, malo čas nismo zaokružili ovaj deo u vezi sa zamrznutim konfliktom. Da li je moguć i da li bi nam odgovarao? Pa, kao što sam rekao, većina tih patriota kod nas smatra da bi to bilo rešenje, ali ja ne vidim šta bi to zapravo rešilo. Zamrznuti konflikt bi zaustavio samo nas da učestvujemo u tom nametnutom dijalogu oko otimanja naše zemlje Kosovo. Ali mi kroz to smo ipak neke stvari uspeli da postignemo. Bez obzira što većina toga se ne poštuje od strane Albanaca na Kosovu, ali kroz taj dijalog mi smo i prisutni na tom Kosovu. Ako ga zamrznemo, šta mi možemo da očekujemo? Da nam zatvore granice za sve naše državnike, da ne mogu više dovoljno ni otići ni pomagati tom narodu. Mi smo praktično da izgubili sve. Dok god traje taj dijalog, mi imamo šansu da pomognemo tom dovoljno narodu. Zato je namo interesu da taj dijalog traje i traje. Dok god se nekako prilike ne okrenu na našu stranu, da možemo nešto više da rešimo ili poboljšamo svoju poziciju dole. A ako zamrznemo i prekinemo taj dijalog, pa to njima i odgovara. To upravo odgovara Albancima na Kosovu, Amerikanci će reći, ok, super, ne morate više, doviđenja. Znači, mi smo onda u tom momentu prepustili te dole Srbe na milost i nemilost albanskoj vlasti, nametnutoj i NATO paktu, koji već dole ima baze. Znači, mi na taj način ništa ne postižemo. I dijalog sa, ja iako stojim na većini tih pozicija patriota koji su za to Kosovo i unutar Srbije da se vrati, ono, ali ne možemo ga vraćati na silu, ne možemo ga vraćati galamom, ne možemo ga vraćati time što ćemo vikati ne, ne i ne, mislim, šta mi zapravo dobijamo. Mora da postoji nekakav konkretan plan, mora da se zna šta mi tu možemo da uradimo. A mi vrlo malo možemo da uradimo. I to sam već govorio. I ono što je do sad postignuto u Briselu, iako je nama to sve nametnuto, od strane Albanaca nije ispoštovano. Ali neke stvari su ipak, neke se poštuju. Recimo, neka zemlja, koliko sam ja upoznat, je vraćena, recimo, crkvi. Bez procesa u Briselu se ne bi desilo. Jednostavno, to je da vraćamo. Ako se nije uradio, jedva 1% toga se ne ispunjava. Tako da, ali i taj promil je bitan. Jer i taj, od tog promila zavisi da li će dole ljudi ostati, da li će imati šta da jedu, da li će moći da se spavaju, da li će da opstanu. To je jako bitno. Znači, mi ne smemo da zamrznemo konflikt. To je moj stav. I naravno, ako nema ljudi dole, odnosno na Kosovo i Metohiji, džabe nam je onda i priča Kosovo, čak i da nam se potpuno preda, ako nema našeg naroda dole, ništa ne vredi. Niz gore da dodam, zamrznuti konflikt, čisto to i nejasno šta je to, nije to najjasnije šta se po tim podrazumeva. Ja se potpuno slažem, mi konflikt ne možemo zamrznuti, mi se možemo povući iz pregovora, povući se iz bilo kakvog kontakta, gde će onda ta strana, znači, praktično da ostvari neke stvari bez nas. To vam je kao priča, ne znam, povlačite se iz neke parnice na sudu i sud, pošto vas nema, prosto samo završi taj posao bez vas. To je jako, jako nezgodno zato što, pazite, da neko kaže ovako, ajde mi da se povučemo, pošto nema, ja bi ovaj stav razumeo, da li bi se slagao s njim, to je drugo pitanje, ali bi razumeo sledeći stav. Ajde da se mi povučemo, znamo da ćemo sve izgubiti time, zamrznuti konflikt, to je u stvari, pazite, za zamrznuti konflikt su potrebne dve strane.
neka vrsta neformalnog dogovora, da niko neće potezati ništa, da će to ostati zamrznuto, da će to prosto biti tako, ali neće biti tako, zbog toga je nemoguće, ja se potpuno slažem, nemoguće zamrznuti konflikt, ali da ta strana koja zagovara zamrznuti konflikt, da preformuliše, da kaže ovako, mi znamo da ćemo sve izgubiti, znamo da ne možemo to zamrznuti, ali dobit ćemo time što ćemo povlačenjem iz procesa pregovora, negde ćemo se izvući i kazati mi to ništa nismo potpisali i ostavit ćemo mogućnost da to nismo priznali i ostavit ćemo mogućnost da neke kasnije generacije to eventualno da li povrate, da li pokrenu ponovo to pitanje. Ali ta strana onda mora da kaže upravo ove posledice što je Željko rekao. Upravo te posledice mora da kaže. Upravo mora da kaže posledice da onda potpuno nesiguran status Srba ako se mi povučemo. Kako će se odnositi prema njima? Pa mi smo videli kod hapšenja Marka Đurića. Mislim, to nam je jedan primer, a da ne govorimo što imamo primera i pre, milion, kako tu može da se odnosi prema nama. Znači, kažite konkretno, pazite, to bi za mene bio relevantan. To što je bilo sa Markom Đurićem, to je upravo primer kako u stvari žive Srbi dovoljno na Kosovo. Samo što smo mi sad imali priliku da vidimo to na TV-u, kako je prošao jedan državni funkcioner Srbije. Šta drugi da kaže? Šta ostali da očekuju. A oni žive u toj neizvestnosti tamo godinama već. E sad gledajte, time zamrznutih konflikta negde govori javnosti da se to može negde zamrznuti, da ostane isto. Ne može. Tu je suština što ne može. Može se kazati, opet ponavljam, mi izlazimo iz toga, posledice su takve, takve i takve, to bi bilo pošteno, ali mi imamo benefit jer nećemo ništa da potpišemo. Pa će možda nekakva generacija. To je negde pošteniji stav. Tako da u tom nekom smislu zaista ovo govori koliko je naša situacija i teška. Mislim, ne možete pregovarati, jako malo dobijate, skoro ništa, zamrznuti konflikt gotovo da je nemoguć. Mislim, zaista jako teška situacija. Opkoljeni zemljama NATO, a da je jedna Nemačka, pazite, mora sebi, ponavljam, da puca u nogu da zavodi sankcije Rusiji. Mislim, šta sad mi tu da kažemo u celoj priči? I onda zato kažem, taj neki kontakt opet sa Rusima, koliko god da on negde možda je potreban, bar ako ništa, da nam ulije neku napet. Pa i sa Turcima sad. I sa Turcima. Jer Turci su upravo do sad podržavali tu veliku albansku priču, stali su iza tog projekta Kosova, sad potpuno vidimo konflikt u Radinja i Erdogana. U tome se vidi. A vidi se i po onom intervju što je dao Haradina i Mariću. On prosto kaže mi vodimo, mi smo u bloku zemalja američke politike, znači ako je u pitanju Turska Amerika, mislim, on nema dileme ni ovoliko, mislim, on nema, mislim, on voli Tursku, verovatno Turska je priznala, i tu se vidi po tome da je Erdogan ogorčen bio. On njima šalje poruku, ja sam vas priznao prvi, ja, on se da kaže, zadužio sam vas, ali ovaj, mislim, ne, pa ja sam uz Ameriku, mislim, ja sam s tobom ako si ti sa Amerikom, ako nisi sa Amerikom, ja nemam nikakvu dilemu, ja sam tu, to je ta varijanta. To je ta poruka, da. Čak tu nemaju Albanci problem, tu problem ima Bošnjaci, oni imaju taj psihološki problem. Identitetski. Identitetski problem, ovi nemaju. Nije zbog za toliki. Nemaju skoro nikak. Nemaju uopšte identitetski problem. Da. Ovi imaju taj problem, ali i oni opet znaju ko ih je negde postavio tu i oni ne mogu prosto protiv... Ali je ipak značajan taj turski faktor, znači ovde na Balkanu, tako da je ovo na neki način povoljna stvar za nas, što imamo sad mogućnost da se oslonimo i na takvu sad Tursku koja je tu malo oštećena. On je značajno zato što ti saveznici, upravo turske, prirodni saveznici, negde u momentu kad moraju da biraju, kad je Turska donekle samostalno zaigrala, oni biraju Ameriku i Turska onda prosto mora ovde da ima negde da
ima nekakvu penetraciju da ulazi u ovaj prostor i na kraju je ostala Srbija, mislim. Ostala je jako paradoksi, to su neki paradoksi i to je ono što govorim, izvini, samo da završim, to je ono što govorim i za Kosovo. Bitno je biti u igri, bitno je biti agilan, aktivan, ne zna šta će se promeniti, ne zna šta može biti. No, Turska ostala Srbija, ali i taj islamski faktor, znači da to ne zaboravimo, znači postoje ipak simpatije islamskog stanovništva prema Turskoj i to možda dosta da znači, da. Gospodin Injac, jedan od važnih elemenata kada je reč o tezama, vi ih nazivate patriote, desničari, kako god bilo, ne moraju biti, mogu biti i levičari, a da se zalažu za da li zamrznuti konflikt, da li možda ste obojica večeras lepo pojasnili nijanse između zamrznutog konflikta i recimo dugoročnih, dugotrajnih pregovora. Možda neki misle na to, a koriste definiciju zamrznutog konflikta. Ne, kod nas, znači u tom patriotskom delu, se misli zamrznuti konflikt upravo ovo što je Milovan govorio. Znači potpuno prekid svakog razgovora. Evo onda da pođemo od ove teze. Zašto bi bilo važno dugo pregovarati, kao što ste vi rekli, i biti u igri? Neki kažu da ukoliko bi se stvar brzo završila, da je sasvim moguće očekivati otvaranje novih pitanja. Pa to je sasvim izvesno. U i oko Srbije, mislim na Rašku oblast, na pokušaj unitarizacije Bosne i Hercegovine, odnosno destabilizaciju Republike Srpske, pa čak i na Vojvodinu, gde je dosta mirno sad. Da nema tu problema u Raškoj oblasti, u Vojvodinu nema problema, ali će se isfabrikovati, napravit će se problemi. Nama je u interesu da zadržimo tu priču na Kosovu, da upravo zbog toga da se ne bi taj požar širio na druge delove Srbije i na druge probleme koje mi imamo. Nije to samo, znači, teritorije. U pitanju je i odnos pozicije, opozicije, odnos Beograda i Srbije. Ima tu razne stvari koje mogu da izazovu konflikte i da nam potpuno unište državu. Nama je u interesu, znači, da nekako zadržimo tu priču oko Kosova što duže možemo. Upravo to što ste rekli. To je, znači, jedan od elemenata. A posebna je priča, naravno, što to Kosovo nama ipak znači. Nije ono beznačajna stvar, pa sad ajde izgubili smo ga, ajde malo ćemo tu da se cenkamo. Ne, nije uopšte stvar u tome. Nije to granica na Dunavu sa Hrvatima. Pa ni to nije. Pa ni to nije, ali Kosovo nije to. Pa da, ali to je hiljadu puta manji problem. Tako da jeste, da, to je, slažem se s tim. Gospodin Balaban, kako gledate na ove teze o potencijalnim žarištima koja se mogu otvoriti nakon eventualnog završetka ovog procesa? Gledajte, to sad ja ne mogu da kažem da je gotovo, da je 100% izvesno, ali to je vrlo realna opcija, da budemo realni. To je vrlo realna opcija, ali šta ona govori? Znači, vi ako taj problem, recimo, zažmurite i nekako ga rešite, nepovoljno po Srbiju. Što bi rekao doktor Đinđić, koga ste pominjali, progutate žabu. Progutate žabu, ali vi dobijate novu žabu. I pokazujete da si slab. Da, i dajte poruku da tu i dobijate novu žabu. Ali ako ne rešite taj problem, onda dobijate ko zna šta. Jel? Šta hoću, znači dobijate neke druge vidove pritisaka. Nažalost, između svih tih pritisaka imate unutrašnji pritisak za šta služi opozicija. Da. Nažalost, ja verujem da mnogi opozicionari to ne žele, ali negde udeo njihov je da eventualno kada Vučić nešto uradi kako ne bude bilo po volje Zapadu, da u sve ostale pritiske imaju unutrašnji pritisak iznutra. Kažem, verujem da mnogi opozicionari to ne rade svesno. Pa nije samo to, nego je tu i stvar njihovog pozicioniranja na političkoj sceni u Srbiji, jer to im je jedina šansa da nešto urade. Oni to koriste za pozicioniranje, međutim, to je ono što je politika u modernom vremenu potpuno raskrstila sa etikom i sa nacionalnim interesom. Znači, to je, dakle, potpuno jedan raskid. To ne bi trebalo. Ja prosto moram da ukazujem na te stvari. Dakle, šta hoću time da kažem? Nije samo kod nas. Naravno, u Americi. Naravno, sad pričam prosto o nama. Šta hoću da kažem? Da.
Vi prosto, kada sagledate problem sa svih strana i kada kažete ajde ovu udaću, vidite nije rešenje. Ajde ovu udaću, vidite da dobijate. Ajde idem kroz sredinu, nema rešenja. Ovo je bitno jako reći, da se negde trenutno je ova vlast aktuelna, predsednik Vučić kao dominantnija figura, kao predsednik države, predsednik najveće stranke i tako dalje, koji ima najviše vlasti u svojim rukama, on prosto dolazi u situaciju da rešava nešto što je praktično nerešivo. Mislim, i onda vama ostaje da opet se vraćamo na onu priču da negde budete u procesu i da se nečemu nadate. Vi nekih racionalnih razloga nemate. Sad ste spomenuli ovo, pričamo o ome. Ako se recimo bilo kako reši, čak recimo da dobijemo nešto povoljnije uslove, pa kao da se reši problem Kosova. Nikakva garancija nije, čak postoji velika, velika izvesnost da se mogu otvarati neka druga pitanja. Takva je politika negde Amerike definisana, ona je nasleđena od Britanije od pre 200 godina i više, ona je formulisana pre 200 godina, ali formulisana iz dotadašnje prakse, jel? Gde su Srbi percipirani kao jedan remetilački faktor, kao narod koji jedini može da omogući penetraciju Rusije, gledajte, na Jadransko more, Bugari mogu na Crno more, nije ni to, ne vole Anglosaksonci ni to, ali ovo na Jadransko more je mnogo ozbiljnije. Dakle, naravno, preko Crne Gore, koja je bila bar u 19. veku, početkom 20. srpska. Dakle, tako su Srbi definisani i upravo zbog toga taj mehanizam koji je odavno pokrenut, jedan model odnosa prema ovom prostoru, se ne menja, oni ga primenjuju i on podrazumeva konstantno slabljenje Srbije. Otud je to jako teško. Gospodin Njac, kako gledate na našu šansu da, kada reč o zajednici srpskih opština, izvučemo nešto što bi bilo optimalno za nas, nezavisno od šireg konteksta i priznanja, nepriznanja Stolice u Ujedinjenim nacijama, da ili ne? Pa iskreno ne verujem da mi tu možemo nešto bitno postići ni u Briselu. Iako se sve potpiše sa Albancima, je to sasvim, mislim da je to beznačajna stvar. Oni do sad ništa nisu ispoštovali onoga što su potpisali. Tako da, iako nam daju, znači, zajednicu srpskih opština da možemo da formiramo, ni to se neće se poštovati. Znači, ali ajde, imat ćemo makar nešto na papiru na čega možemo se pozivamo pred međunarodnim faktorima, pa će nam to, eto, toliko značiti. Ali što se tiče situacije na terenu, to je, ne znam, tu čovjek stvarno nije pametan. Možda je veća šansa da mi pravimo nekakve interne dogovore, ukoliko se to može, sa Albancima tamo dole na terenu, nego preko Brisela. Već su izgledi da ćemo se tako dogovoriti nego ovako. Da. Gospodin Balaban, u vezi sa zajednicom srpskih opština. Pa, gledajte, zajednica srpskih opština je negde osmišljena i ona ima u briselskom sporazumu jedno značajno mesto. Ja se slažem da ona minimuma što smo mi mogli u toj nepovoljnoj situaciji izvući, ja ponavljam 2010. i izmeštanje problema iz Ujedinjenih nacija u Evropsku uniju, i sad u tom jednom ambijentu i okruženju, i kad vam neko organizuje pregovore, vi ne možete izvući više od te zajednice srpskih opština. E sad, i to što ste izvukli, vi praktično ne dobijate 5 godina, a onda vam na kraju kažu, tumače naravno kako oni hoće, kažu da ona treba da bude u skladu sa ustavom takozvane Republike države Kosovo. Ali stoji u briselskom sporazumu da ona mora da se napravi, a da ustav te takozvane države mora da se prilagodi briselskom sporazumu kao po hijerarhiji pravnih akata, kao međunarodni sporazum koji je negde ispred toga. Ali znate kako, sve u životu relativno, pa i pravo može da se tumači na ovaj i na onaj način. Na kraju krajeva, sila koja stoji iza tumačenja je često
osnov i najveća garancija da je vaše tumačenje ispravno. Znate, kad su nemačkog kancelara pre Hitlera, Štrezanom se zvao, pitali zašto potpisuje nepovoljne paktove sa Francuzima i Englezima i tako dalje, on kaže, ja imam 150.000 vojnika i oni određuju moju diplomatiju, da imam 2 miliona, ja bi drugčiju diplomatiju vodio. Znači, to vam je prosto suština. E sad, nevolja je tu s druge strane, što samim tim što 5 godina neko nešto ne ispunjava, vi čak i da dobijete nešto povoljno, recimo sa nekakvim briselskim sporazumom, dakle asocijaciju srpskih opština, sa nekakvim ingerencijama poluzakonodavnim, ili sad nisam pravnik, tačno da definišem, jel? Vi nemate nikakvu garanciju da će se oni toga držati, znate. Znači, onda je to jako velika komplikacija, s tim da negde naša polazna pozicija da bi došli možda do nečega, a moramo se nadati, jer druge nam nema, bez obzira što je situacija takva, dakle, da bi polazna pozicija bila dobra, mi se zaista sad moramo boriti za tu zajednicu srpskih opština. Moramo se boriti s tim da moramo na neki način da uslovimo, ja mislim, svaki dalji nastavak pregovora, bilo kakvi, da su prvo ispunjenjem toga. Dakle, toga što nije ispunjeno briselskih porazuma. To se od Brisela ne može očekivati. Oni se pokazali do sada kao nesposobni za rešavanje tih stvari. Oni evo nisu sposobni da reše probleme separatizma u Evropi, što se dešava u Španiji. Šta će oni rešiti tu? Mislim, razmišljam da je najbolje tu da se mi obratimo direktno Amerikancima, kao što je Haradinaj pričao kod Milomira Marića. Ako su oni već tu glavni odgovorni urednici na Kosovu. Brisel je jedna ogromna birokratija. Njima je Kosovo kao jedna opština u Evropi, potpuno nezanimljivo. Oni to rade, kao što znamo, pod pritiskom opet Vašingtona. Znači, to je sve otaljavanje. Šta njih briga, šta je tu postignuto ili nije, da li je to u interesu Srbima i Albancima. Njima je bitno samo tu nema nekih većih problema, da nema konflikta, da nema nekog rata, ne daj Bože ili tako nečega. I to je ono otprilike gde se oni zaustavljaju. Ovo ostalo, da li mi tu dobijamo nešto ili gubimo, to njih ne zanima. Da li Albanci dobijaju sve i to njih ništa ne zanima. Mi bi trebali nekako da svojom diplomatijom utičemo na birače Donalda Trumpa, koji su potiču iz tog nekog konzervativnog kruga, koji su hrišćani, da njima prezentujemo te probleme koje imamo na Kosovu i kažemo ovo je hrišćanska kulturna baština. Vi ste glasali za tog Trumpa iz tih hrišćanskih pobuda, a Amerika je odgovorna za ovo ovde što se dešava. Znači, treba da utičete na to. Ja sam, na primjer, napisao na tvitovima, na par tvitova kod Trumpa i još tih njegovih nekih savjetnika, baš to, te stvari oko Kosova. I posle se tamo vodila polemika na tvitu oko toga. Znači, ali mi nemamo, bojim se da mi nemamo organizovano neke mehanizme da to radimo. Znači, mi smo već unutar tog zapadnog sistema i to duboko. Mi moramo, znači, hteli ne hteli, možemo mi da se koprcamo i bunimo koliko hoćemo i vičemo, ne, mi to nećemo, mi ne damo Kosovo, mi nećemo nikad NATO, mi nećemo Evropu, mi nećemo Ameriku, ali mi smo već tu, to je gotova stvar. Mi moramo da prihvatimo da smo mi u tom sistemu i moramo unutar tog sistema da se borimo, a ovo je način. Znači, mi moramo da utičemo na glasačko telo Donalda Trumpa, da on njima mora da polaže račune zbog toga. Slažem se ja, to, ali mislim, potpuno se slažem, ali to je jako složen proces. Malo pre si i ti rekao, prosto treba da se obratimo Americi. Brisel to, mislim, znamo i jedan i drugi da je Brisel to, što si rekao, nisam ja to isključio, ali opet si rekao da Brisel radi po diktatu i nalogu Amerike. S druge strane, i Donald Trump vidimo da nije uspeo da se izbori sa takozvanom dubokom državom, da su i strukture u Americi, zato sam rekao malo pre, ova politika je formulisana davno i ona kao jedna velika imperija, to je jedan veliki mehanizam koji kad je pokrenut, ne može ona tu nešto da se, šta je iza Donalda Trumpa Srbija, s tim da, ili Kosovo, s tim da, ja se potpuno slažem da mi moramo neke druge kanale, jer ovo kako ide ovako, prosto teško na ovaj način možemo nešto da uradimo. Ali zato kažem, opet ponavljam, treba da budemo svugde aktivni uz, potpuno se slažem, ovaj dodatak
ali to podrazumeva jednu novu vrstu lobiranja, jedan novi pristup tom problemu, jedne nove mehanizme da se utiče. Znate, i to nije proces ad hoc, to je proces koji je dugoročan, koji se mora dugo graditi, da vi negde utičete. To je zaista najbolja stvar, da vi utičete na javno mnjenje u Americi. Ali vi za to morate imati resurse, morate imati pare, morate imati ljude obučene, morate imati, mislim, i to, zato kažem, nije to ad hoc proces, to je proces koji se stvara. Ajde makar da počnemo. Ne, to se slažem. Da prihvatimo da je to realnost s kojom moramo da računamo. I drago mi je da negde u diskusiji dolazimo do nekih novih ideja, sem onih što već su isprobane i znamo, a treba i te držati prosto. Tako je. Pre nego što uključimo gledalce, gospodo, pomenuli ste to takođe obojica u uvodnom delu emisije. Danas je 9. maj, širom Evrope i u Rusiji, naravno, mada i Rusija deo Evrope, obeležava se dan antifašizma, dan pobede nad fašizmom i tako dalje. Kako se iz prizme današnje evropske stvarnosti, gde imamo veoma mnogo ideja, pokreta, ideologija koje su blago rečeno preoštre i ekstremističke, kako se može gledati na 9. maj iz vremena sadašnjeg, gospodine Njec? Pa mi nemamo te pokrete ili oni nisu toliko uticajni u Francuskoj, recimo. Nema ih u, ne znam ni ja, u tim delovima zapadne Evrope gde to nije u interesu NATO pakta. Imamo ih u baltičkim zemljama koje su okrenute, njihov taj revizionizam i fašizam na kraju krajeva okrenut protiv Rusije. Njima je to, oni su pustili da ožive te stare ideologije tamo gde su njima korisne u obračunu sa Rusijom ili ne znam nekim drugim. Kao što su 30. gurili Hitlera na Rusiju. Na primjer. Isto. Ali i u Hrvatskoj su pustili isto oživljavanje i revizionizam ustaštva, jer im je to u interesu, jer to ustaštvo suzbije srpski uticaj na ovom prostoru. Znači, nije to da postoji ozbiljna volja i namjera da se to suzbije, oni bi to ovako suzbili bez problema. Znači, to je nešto što je generisano, projektovano. To je namjerno pušteno da se dešava. Od prilike toliko se može reći o tom revizionizmu, a što se tiče samog revizionizma, posle, ne znam već koliko je prošlo godina od Drugog svjetskog rata, maltene još malo pa čita vek, znamo šta je Drugi svjetski rat donelo, znamo šta je ta ideologija donela, pa tu zaista normalan čovjek nema šta da se dvoumi i da razmišlja. Druga je stvar, što je govorio Balaban na početku emisije, kako se tumači antifašizam danas. Ima dosta toga što se, ima pokreta koji sebe zovu antifašističkima, koji su isključivi, koji su prema, recimo, svom narodu maltene fašistički nastrojeni, što nije normalno. Znači, to je zloupotreba antifašizma. I kao što je ovo zloupotreba fašizma, gde se pušta da se uzbija ono što ne treba, što ne odgovara NATO-u i Amerikancima. Tako da je to sve stvar praktične koristi za nekoga. Da. Gospodin Blagoj, izvolite. Ima jednu knjigu knez Nikolaj Trubetskoj, koji je emigrirao iz Rusije posle revolucije bolševičke. On je bio pristalica Euroazijske unije, jedne ruske ideje. I on je napisao knjigu Evropa i čovečanstvo. Osnovna teza je, i jako je dobra knjiga, preporučujem i gledalcima da pročitaju, osnovna teza knjige je da je kosmopolitizam i nacionalizam evropski u stvari jedno te isto. Zašto ovo govorim? Gledajte, Srbija koja je najviše praktično uz veće žrtve su Jevreji imali, ali Rusi, imali su i Poljaci žrtve, među 4-5 država koji su najviše stradale u svetu od fašizma, se osuđuje od nekih struktura u društvu, nekih nevladnih organizacija i tako dalje, da je bila fašistička pod Nedićem, da je bila, ne može crnja, mislim. I da sad postoji povampirenje fašizma. A da sad postoji povampirenje tog fašizma i tako dalje. Znači, šta hoću da vam kažem, a to rade oni i inspirišu oni koji su bili
u Drugom svetskom ratu fašisti, recimo, mislim. Znate, i onda vi dođete ovako. Antifašizam ima svoje vrednosti, ja sam rekao na početku emisije, on zaista ima svoje vrednosti koje se zloupotrebljavaju i onda se praktično one, mislim, ovde se nadovežujem na Željka, one se onda koriste kad to treba. Kad je protiv Rusije, onda u Ukrajini, svi ti pokreti u Ukrajini, oni su oslobodilački, ne znam, slobodarski i tako dalje, mada se oslanjaju na tradicije fašizma. Pazite zašto se oslanjaju. Zašto oni to dozvoljavaju? Zato što tek tako ideološki ostrašćeni tom ideologijom, oni mogu biti konfrontirani sa Rusijom. Bez te ideologije oni ne mogu, mislim, ne bi to recimo ni Amerikanci radili, ne bi oni to obnavili, nego vide da ne može drugče. Ako vi obnovite taj tradicionalni konflikt Rusije i Ukrajine, eventualno nekih delova Ukrajine, i obojite ga kada je postojao najveći konflikt, vi morate negde pustiti taj fašizam, pustiti, odnosno obnavljanje neke, neće oni kazati da je to bukvalno to, ali obnavljanje nekakvih ideologija na osnovu fašizma, a to radite kao antifašista, ali time stvarate konflikt sa Rusijom, mislim, jako složeno za objasniti, i zato negde podržavate to i u baltičkim državama, i u Ukrajini, i ovde kod nas, na našim prostorima, u Hrvatskoj, i tako dalje. Tako da, mnogo se manipuliše s tim. I gledajte, ima još jedna stvar, i time ću završiti. Ideologija je često onako površina, mislim, dublji procesi se negde odigravaju, procesi dugog trajanja, to su procesi geopolitički, to su procesi civilizacijski, kulturološki, mentalitetski, religijski i tako dalje. To su sve procesi mnogo dužeg trajanja. Ideologija ode pa prođe. I čim vam neko toliko drži ideologiju, jednu koja je pre 70-80 godina uništena, čim javni diskurs i merila vrednosti drži po tome, vi vidite da to nešto baš katoliko baš insistira na tome. I opet kažem, antifašizam je naravno neosporan, Srbi su najviše stradali, on ima određene vrednosti, ali prosto mi smo u jednom svetu koji je davno porazio taj fašizam koji je postao. Gospodo, 22:03 minuta, vreme je da pozovemo naše uvažene gledalce da nam se priključe. Molim režiju da ispiše broj telefona 021-472-0-280, naravno za one koji nas zovu, a nisu iz Novog Sada, za Novosađane 472-0-280. Mislim da imamo, ukoliko ne grešim, jedan kratak reklamni blok. Vraćamo se u studio i uključit ćemo prvog gledalca koji je na vezi sa nama. Su večeras Milovan Balaban, istoričar i analitičar i glavni urednik internet portala Vidovdan, Željko Injac, stari i dobri znanci emisije Suočavanje i gledalaca Novosadske televizije. Kratak predah i vraćamo se u studio. Večernje novosti, list koji ne žuti. 64 godine na strani čitalaca. Emisija Suočavanje, Novosadska televizija, sreda 21 čas, premijerno izdanje ove emisije. Reprize su u običajnim terminima na Novosadskoj televiziji, a naravno da je YouTube izuzetno značajan jer ga mogu pratiti svi naši gledalci, sunarodnici, sugrađani, svi oni koji razumeju naš jezik širom planete Zemlje. Proveravamo da li imamo prvog gledalca na direktnoj telefonskoj liniji. Dobroveče. Da li se čujemo, odakle nam se javljate, izvolite. Dobro večer, čujemo se iz Kraljeva. Drago nam je da nas pratite u Kraljevu, molimo režiju, momke u studiju ili vas malo glasnije. Evo, pozdravljam vas i vaše goste. Imam jedno pitanje, jedno razmišljanje koje do sada u raspravi, u debatama o Kosovu nisam čuo. A to je, kad su Albanci proglasili secesiju i samostalnost od Srbije, zašto Srbi nisu na severu Kosova istovremeno proglasili secesiju od Kosova, a ne sada da pričamo o nekakvim zajednici srpskih opština i tako dalje,
kad to normalno ne ide i ovaj, taj briselski sporazum od početka se vidjelo ko malo se razume u politiku i u geopolitiku da, da je to uopšte jedno smešno ovaj, smešna neka rasprava. Dobro. Liči na reality. Dobro, zahvaljujemo gledalcu iz Kraljeva, imamo već nastojanja gledalaca da se uključe. Gospode, molim vas kratke odgovore na, u ovom dijelu emisije, jer gledalci pozivaju kontinuitet. Mi nismo naravno mogli u to vreme da proglasimo, niti smo hteli da proglasimo ocepljenje severnog dijela. Jer bismo time priznali. Priznali njihovo, da, upravo bi priznali na taj način. Da. Mi moramo da ustavimo, da istrajemo. A nama ne bi priznali to što smo da, moramo da ustavimo u tome da, da jednostavno ne priznajemo to Kosovo i to koliko god potrebno vremena. Da. A što tiče inače tog odvajanja severnog dela Kosova, pitanje je koliko bi to bilo nama u interesu u ovom momentu i šta bi bilo s tim narodom kada bi mi pristali na nekakvu razmenu teritorija, ne znam, južna Srbija, tamo ti, ta Preševo i Bujanovac za severno. Ovako su ti ljudi vezani, imaju tu univerzitet, poslove, država ih finansira. Ovog momenta ja se bojim kad bi oni postali deo Srbije da bi jednostavno preselili u Beograd ili otišli. Ne samo to, nego ušli bi u takvu komplikaciju, da. Ne znam kako bi razrešili. Da. Da li bi ikako mogli da, da li bi imali izlaznu varijantu iz svega toga, bez nekog konflikta. Dobro večer, odakle nas javljate, izvolite, u programu ste. Dobro večer, zovem iz Novog Sada. Samo jedno pitanje, znači odgovor bih računam rasvetlio mnoge stvari. Kako vaši gosti komentarišu odlazak Srpske liste na 18 godina Alijanse za budućnost Kosova na slavlje kod Ramuša Haradinaja? Toliko. Zahvaljujemo uvaženom gledalcu iz Novog Sada. Pa, to je, mnogo je pričano o tome zašto uopšte Srpska lista u kombinaciji, odnosno u vladi. To je zaista jedan težak paradoks da negde sa čovekom koji je ratni zločinac i tako dalje, ali to je samo govori dubinu i težinu položaja u kojem se nalaze Srbi. S druge strane, ako Srbi to ignorišu, upravo ovo što smo pričali, ako oni ignorišu to, ja slažem potpuno i razumijem sve gledaoce i razumijem sve ljude koji su ogorčeni na taj potez, ali ako Srbi to prosto ignorišu, dolaze u situaciju negde da otvore i svoje bokove i svoji negde da omoguće negde jedan udar i optužbu da neće da sarađuju i da se ti neki procesi mnogo, mnogo efikasnije završe. Upravo to je suština. A inače, jako je teško, slažem se. Gospodine, spružit ćemo priliku, samo da uključimo onog gledalca koji je na vezi, pa ćete onda odgovoriti na dva pitanja. Dobro večer, odakle nam se javljate, izvolite, slušamo vas pažnjom. Javljam se iz Novog Sada i hteo bih da pozdravim goste i da upitam kako to da Rumunija, Bugarska, Hrvatska i sve te koje su podržavale Hitlera sada ulaze u Europu pod njihove skute, a mi moramo da polažemo ispit. Hvala lepo. Zahvaljujemo gledalcu iz Novog Sada na kratkom, efikasnom i smislenom pitanju. Da, ima na internetu jedno, to se često pojavljuje, kada je reč o toj nekoj analogiji Drugog svjetskog rata i sadašnje Evropske unije i NATO pakta, pa često izlazi mapa gde se porede stanje iz Drugog svjetskog rata, Trećeg rajha i ovo sad stanje i vidi se, znači otprilike iste su države u onom paktu bile i sadašnje i iste nisu bile. To nam je prosta sudbina i onda i sada. Što se tiče ovoga Srpske liste i Kosova, to bih hteo da kažem, to je jedno poniženje na koje mi moramo da pristanemo. Hteli ili ne hteli, to je prosto od tog poniženja zavisi opstanak našeg naroda u Hrvatskoj, u Bosni, na Kosovu, u Crnoj Gori i uopšte u celom regionu. Mi ovde u ovom momentu se tretiramo kao poražena strana. Učešće srpskih političara na Kosovu je isto kao i učešće srpskih političara u Briselu oko Kosova. I oni su nas bombardovali iz Brisela. Znači, to je, nama su jednako i Albanci sa Kosova i ljudi iz Evropske unije. Svi su oni ratovali protiv nas i doveli nas u ovu situaciju sada.
Mi prosto moramo da učestvujemo. Što se tiče tih političara trenutno koji su sad dole na Kosovu, ja imam informacije od ljudi sa Kosova da su oni neuporedivo bolji od one prethodne garniture koja je bila na Kosovu, koja je bukvalno za sitne pare radila za albansku stranu sve što su ovi hteli. Ovi su sada koliko toliko pod kontrolom srpske države. I to je ono što je jako važno u ovom momentu. Dobro. Samo da dodam. Novi gledalac na vezi Milovana, pa ćete onda odgovoriti. Dobroveče, ko je sa nama, odakle nam se javljate, izvolite. Halo. Dobroveče, Bajane. Dobroveče. Mila je komšija iz Rakovca. Vidite ovako. Paradoksalno zvuči da naš predsjednik razgovara o pitanju Kosmeta sa državama koje su priznale Kosovo. Te države svoj stav prema Kosovu neće promijeniti. I to je tačka. Bar. Koliko nama Rusija može da pomogne? Može pomoći samo toliko što će eventualno na neke odluke Saveta bezbednosti staviti veto. I to je sve. Jer Rusija ima samih problema sa tamo, sa Čečenijom, Karabahom i tako dalje. Eto, nama vreme, nažalost, ističe. Poštovanje. Zahvaljujemo uvaženom gledalcu iz Rakovca. Pa to je tačno što je gledalac rekao. Ali... Osim jedne primetbe da nije to tako malo, da Rusija samo može da stavi veto. Ne, naravno, to su mi sad... Jer ne bi veto bio tako važna stvar. Hoću da kažem nešto drugo. Govorili smo ovde tokom emisije o Turskoj koja revidira neke stavove iz nekih razloga koji... Ne samo Turska, sada ima i u Evropi države koji ne priznaju Kosovo. Ali upravo idem u tom pravcu. Naravno da neće, pogotovo ne u nekom vremenu doglednom, Turska povući svoje priznanje Kosova. Ali gledajte samim tim da Haradinaj i Erdogan su u konfliktu. Gledajte, Haradinaju taj konflikt nije prijatan, sigurno. Bez obzira što on je na strani Amerike, na strani jačeg i on je u to, nije mu prijatan. I nije prijatan albanskom faktoru jedan Erdogan, moćni Erdogan i moćna Turska koja ne da im nije više naklonjena, koja ipak potpuno drugčije gleda i čak recimo u budućnosti, ako se ovako stvari nastave, može u perspektivi da favorizuje Srbiju u nekim bar segmentima. A koja je ekonomski dosta jaka država. Da, no ja praktično... Znači, to su jako bitne stvari. Ne možemo sve gledati da li neko priznaje ili nije priznaje. Ima mnogo među nijanse između. Saglasan sam. Dobroveče, ko je sa nama, odakle nas javljate, izvolite. Dobroveče, Novi Sad je. Prosto je bolno slušati koliko naši političari i koliko naši nazovi stručnjaci ne predstavljaju i ne kažu ništa o fašizmu. Odnosno, sama reč fašizam, kako je nastala istorijski, šta je filozofija fašizma i tako dalje i tako dalje. Stalno se vrtimo oko plodova fašizma, nikako da uđemo u njegovu genetiku, da uđemo u seme i da dođemo onda do ploda. Ovako ništa ne možemo da razumemo. Fašizam, ljudi moji, to je od reči snop, snopisti, to su fašisti, fašina, talijanski. Razumete, to je praktično iz priče braće Grimm, kada je otac imao 5 sinova i svaki mu doneo po 2 štapa i otac mu rekao, aj ti sad slomi jedan, tako dalje, tako dalje, aj sad slomi 5. Razumete, znači, iz te priče potiče reč i koren reči fašizam. I fašizam je praktično udruživanje zarad toga, zloupotreba te priče, udruživanje zarad toga da se ljudi odbrane, to je osnova. Ali, udruživanjem su zloupotrebili priču odbrane i prešli su u napad, kao što su radili 19 zemalja, bombardovanje Srbije, pa unazad i tako dalje i tako dalje. Geneza svega toga je u stvari rješenje da bismo mi mogli da razumemo o čemu se radi uopšte u celoj toj priči. Dobro. Ovako pričamo uzor. Vi ste sada izneli, dali doprinos toj genezi, objasnili ste iz vašeg ugla. Izvolite, gospodin Njec. A dobro, to je isto kao i priča za svastiku, mislim, simbol koji je postojao i pre Hitlera. Ali prosto mi sad govorimo, to što rekao Milovan, fašizam i snopovi, Rimljani su imali onu sekiru u snopu. Da, to je bio simbol Rima, da. To je pre 2500 godina. Ma da, Mussolini u stvari se na to pozvao. To je taj neopaganizam. Ali šta mi sad postižemo time što ćemo, ne znam ni ja, da
rehabilitujemo simbole, imena ili ništa, mislim, mi govorimo o onome što je fašizam bio kao pojava u jednom istorijskom momentu, fašizam i nacizam, i to je bilo, mislim, to je ključ ove priče. I gledalci u pravu s jedne strane, mi zaista govorimo o tome šta je on doneo, to je nama suština, šta je, kakva je on posledica ostavio. Ako mi kažemo da je posledica fašizma i nacizma pogrom i ubistvo 6 miliona Jevreja, nismo mnogo rekli o tome. Tako je. Novi gledalac na vezi, dobroveče, odakle ne se javljate, slušamo vas, izvolite. Dobroveče, zovem iz Loznice. Drago nam je da pratite u Loznici. Da, da. Mene je zabrinjala jedna činjenica, da smo mi toliki pesimisti i da samo se nečega to će biti. To će biti. Ja samo kažem sljedeće, da je nama spas ako Kosovo nikada ne priznamo, makar ne bi od jedan Srbi na Kosovu, dok se ne reši problem za 50-500 godina. To je jedino rješenje. Dobro. Zahvaljujemo gledalcu iz Loznice. Ovo prilike to je stav većine i ovdje političara i političkih faktora. Ali gledajte, ovdje je zanimljivo. Ovdje je zanimljivo. Ovo je stav. Ovo nije zamrznuti konflikt. Ovo čovjek lepo kaže, makar 500 godina, makar nijedan Srbin ne bio tamo. Im se tako je rekao. Ali to je stav. Ali on govori i o posljedicama. Šta će biti ako... Pa sad, nek se opredeli nacija, prosto to. Samo ne treba zaboraviti na onu staru čije ovce je toga i livada, ukoliko nemamo nijednog Srbina na Kosovu, onda su crkve puste i prazne. Čije ovce onog i livada, da su tako Izraelci gledali, ne bi danas imali... Gledaj, Bojan, upravo to je. Kosovo nije samo teritorijalni, geopolitički, on je i duhovni. Psihološki i duhovni problem. Ali pitam vas, gospodo, ko će ići u Pećku patrijaršiju ukoliko budemo imali 2000 godina nije bilo u Izraelu nikoga. Da su došli. Evo sad u Jerusalimu. Da li ste zaboravili ko je saveznik Izraela? Isti onaj koji je saveznik. A za 2000 godina im niko nije bio saveznik. Svi su ih gonili malo. Tu ste u pravu, tu sam saglasan. I mi smo sa Amerikom bili saveznici u prvom i drugom. Pa nismo, pa ćemo možda biti. Sve okreće. Da, tu se slušamo. Menjuju se stvari. Dobroveče, ko je sa nama? Odakle nam se javljate? Slušamo vas. Zovem iz okoline Sombora. Drago nam je da nas pratite u tom kraju. Ja sam starija žena, što znači da imam dosta iskustva. Nisam političar, i nisam nikad bila na Kosovo, jer nisam imala uslova. Ali me srce boli za Kosovom, razumete? Razumem. I dobro se sećam uzročnika. Kako je počelo? Pa počelo je tako što je duboka američka država prvo pripremila plan kako da otme Kosovo. Sećam se dobro kako su Šiptari govorili nemaju škole, nemaju zdravstvo, pa onda izbila je neka lažna afera kako su se ti otrovali hranom. Srbi nisu, a iz iste uslovno rečeno šerpe su jeli, kako da kažem, iz jedne kuhinje. Šiptari su otrovani hranom, a nijedan Srbi nije. Znate, to je tako počelo, ja se dobro sećam. I sad, šta je tu je? E sad imam jedan pitanje za vaše cenjene goste. Zašto Beograd, odnosno mi kao Srbi, se ne se više stambenih jedinica napravi na Kosovu, da se stvore neki solidni uslovi i da se što više ne po jedno ili po dve familije vrate na Kosovo, nego grupno, puno njih, 500, 600, u više tura, ko želi da se vrati. Dobro, zahvaljujemo gledateljki iz okoline Sombora na vrlo smislenom. Pa mi imamo već nekakve projekte dole za Kosovo, pomaže se dole ljudima da naprave kuće ili da obnove stare. Da, i poseta predsjednika koja je zaista pokrenula jednu akciju u Srbiji. Da, jeste. Dosta širu u jednoj pomoći. Što se tiče povratka, teško se ljudi vraćaju. Odakle god da su otešli, oni se teško vraćaju, pogotovo ljudi koji su otešli u inostranstvo. Oni više i nisu u Srbiji. Dosta ljudi otešlo i van Srbije, tako da... Ali ono što je značajno reći jeste da je natalitet kod Srba dole na Kosovu povećan. Tako da mi možemo računati da na sličan način kako su otprilike nas Albanci dole na Kosovu
pobedili natalitetom i za neko dogledno vreme možemo mi ne da pobedimo njih, ali makar da tu negde uravnotežimo situaciju, da izjednačimo. Samo je bitno da država Srbija učestvuje dole na Kosovu, da postoji nekakav proces u kome će država Srbija biti prisutna, pa makar i preko ovog Francuza koji nosi humanitarnu pomoć, ili već uopšte nije bitno kako, da se ti dole Srbi pomažu materijalno, finansijski, moralno, na svaki drugi način, da, politički, da oni opstanu dole. Što se tiče Albanaca na Kosovu, oni su ti koji su sada u defanzivi, koji odlaze s Kosova, koji su nezadovoljni vlastima na Kosovu i koji nemaju nekakvu perspektivu. Oni sad su u situaciji kao što su Srbi nekad bili, da ne vide svoju perspektivu i budućnost na Kosovu. Tako da je pitanje šta će sa Kosovom biti za 5, 10 ili 20 godina. Dobro, novi gledalac ili gledateljka na vezi, dobroveče, odakle nam se javljate, slušamo vas, izvolite. Večer, kao i uvek, interesantna tema, gosti su još bolji, po rukama i licu i očima vaši gosti su pokazali da ulazimo otprilike u jednu slepu ulicu, jer sve su, nisu sigurni, kao što nisam ni ja kao gledalac siguran. Ono što mi imamo ovde u Srbiji, da vam kažem, pošto smo to iskusili, bilo kakve sankcije i bilo kakve torture prema Srbiji, kakav će odnos biti aktuelnog predsjednika, hoće li izdržati do kraja mandata, u kakvom će stanju otići iz tog mandata, šta će druga vlast ili njegova nastavak, šta ćemo mi sve preživeti, da li on sada jednog dana može da kaže na televiziji, dakle, Iran je napadnut, svetska je kriza, mi smo u svetskoj krizi i to je to. Imamo crvenog vojvodu, recimo, u Skupštini, imamo Dačića, ali nemamo prozapadnu opoziciju. Objasnite mi zašto nemamo prozapadnu opoziciju. Iako bi ja voleo prozapadnu opoziciju, fašizam svi znamo šta je. Da li su Rumuni, da li su Bugari, da li su Albanci, da li su Italijani, svi znamo šta je fašizam. Dobro, zahvaljujem gledalcu iz Pančeva. To ne može se reći baš da nema prozapadnu opoziciju. Pa, govorili smo onda tokom emisije da paket nekog uticaja ovde ima zapad, tako da je nama, možemo čak reći, iz jednog aspekta gledano i vlast i opozicija negde prozapadna, jer negde mora da sarađuje sa zapadom, ako ćemo tako određivati da li je nešto prozapadno. Mi s druge strane imamo opoziciju koja, ja bi se složio, ona se naravno kači na neke zapadne centre moći, ali ona negde, pogotovo od 2000. do 2012. kada je bila na vlasti, ona više simulirala neke zapadne vrednosti, ali se predstavljala kao prozapadna. Mislim, tako da složeno je to. Generalno mi smo u jednoj interesnoj sferi zapada i moramo, hteli, ne hteli, da mnoge stvari prihvatamo. U tom smo jednom velikom sistemu. Dobroveče, ko je sa nama, odakle nam se javljate, slušamo vas. Javljam se iz Kamenice. Dobro. Meni je želja da vam rečem jednu ideja, bila bi dobra, ali ne znam koliko smo mi to omogućili da to sprovedemo. Nas ima vani nekoliko miliona svijeta, mogli bi organizirati proteste u svim tim željama da vide onaj narod tamo i oni političari da mi nismo zadovoljni sa takvom politikom koja se vodi prema srpskom narodu. To bi se moglo organizovati, bio sam jednom na demonstracije još za vreme Miloševića, sa autobusima smo išli i naši bi ljudi odgovorili po svim zemljama svijeta za takvu jednu neodgovornu politiku koja se vodi prema srpskom narodu. Dobro, zahvaljujemo gledalcu iz Sremske Kamenice. Željko, izvolite. Mi nemamo baš tako nešto dobro organizovanu dijasporu, ali imamo neke pokrete, evo baš recimo, Vidovdan sarađuje sa raznim tim patriotskim pokretima iz Evrope, iz Austrije, recimo imamo spoj, oni su dosta recimo aktivni tamo i organizuju tribine, predavanja, pa i ako treba neka manifestacija takve, tog tipa isto se organizuju. Ali bi nekako, to je ostalo još od Miloševića, nešto je tu bio nekakav problem, nije se uspostavilo dobri odnos između Srbije i dijaspore. Ne znam šta je tačno bilo,
da li je bilo nekih, pokušaja, pa dijaspora valjda bila nešto razočarana, tu je nekih bilo manipulacije, ko zna šta, uglavnom to do danas nekako nije rešeno, ostalo je to neko nezadovoljstvo. I tu bi stvarno, to u pravu je gledalac kad je to rekao, tu bi mi imali dosta uticaja, recimo to rade recimo Albanci, to rade Hrvate, rade Bošnjaci, Albanci pogotovo oni to rade. Znači kad god je nešto što njima interesa, oni izađu masovno ili plate tamo neke, razumeš, ljude da prave demonstracije, rašire neke transparente i to se slika prikazuje u medijima, ima uticaja. Da, novi gledalac na vezi Milovane, pa ćete onda dobro. Okay. Predposlednje uključenje za večeras, dobroveče, ko je sa nama, izvolite, u programu ste, odakle nam se javljate? Dobroveče, javno se iz Novog Sada. Pozdravljam vas kao voditelja i... Halo? Čujemo vas odlično. Pozdravljam vas kao voditelja i vaše cenjene goste i odmah da kažem da delim sa vama kao građanin ove zemlje zabrinutost šta će nama i našoj deci da se desi. I iako ja u suštini ne podržavam politiku sadašnje vlasti, daj mi punu podršku kao građanin ove zemlje da ispred naše zemlje postiglo što je mogući bolji rezultat u pregovorima. Tako je to bilo i pred prvi svjetski rat, kad se opozicija utišala i podržala interese, tako i ja mislim da treba uraditi, tako i sam radim. Ali, to može da se toleriše samo do jedne tačke, a to je sljedeće. Da mi možemo da popuštimo do crvene linije. Kao što je nama Austro-Ugarska uputila ultimatum i došla do crvene linije. E onda je rečeno ne može dalje. Ne može dalje, e i sada mi moramo da kažemo ne može dalje tamo gde se proceni i onda šta? Onda nastupa žrtvovanje. Kao što su se naše predstavili žrtvovali pre 100 godina, e sad ćemo mi da se žrtvujemo. Pa ne možemo mi biti gori od njih. Pa to je tačno, da se oni nisu žrtvovali, mi ne bi imali državu, počevši još od Karađorđa. No, pitanje sad samo koliko... Pitanje, dve stvari. Pitanje je koliko smo mi danas spremni, nizbliza nismo kao u Prvom svjetskom ratu pre 100 godina, a još manje kao pre 200 godina u vreme Karađorđa. To je prva stvar. Druga stvar, mislim, ja se načelno slažem sa gledalcima, ali tu sad ima nekih nijansa. Druga stvar, 1914. ultimatum. Ja često volim da kažem da bi prosto izazvao, da ovo je u pitanje jedan stav koji se oblikovao, da smo mi to demonstrativno odbili. Mi smo prihvatili ultimatum iz 1914. godine. Evo, možemo tako da kažemo. E sad, mi smo ga prihvatili u smislu, sve prihvatamo, sem jedne tačke, da austro-ugarski istražni organi, milicija, znači sa našim organima, ili sama sprovodi istragu u Srbiji. Ali sad gledajte fazu, to nijedna država nezavisna ne bi prihvatila i ne može to da prihvati. Mi smo čak i to rekli, ne da ne prihvatamo, nego iznosimo pred Hašku konferenciju da velike sile odluče o tome. Britanci kad su pročitali taj odgovor naš, kazali su ovo je feno, ovo je majestralno napisano. Ovo je, Srbija je time dokazala da zaista uradila sve da izbjegne rat. Međutim, to Austro-Ugarsko koja je htjela da napadne Srbiju nije bilo dovoljno. Tako da, mi smo tad prešli neke crvene linije, ali ja se slažem i sa gledaocem da ih baš nismo jako mnogo prešli. Ipak smo rekli da je ta tačka, sporna. Tako da, to je sad pitanje i ovo što je rekao Željko na startu, sprečavajući mene da kažem prvi, da zaista pitanje, vi morate da računate ako bilo šta radite, ako radite neki posao, pa sad imate pet ljudi, vi morate da računate šta oni mogu da rade, koliko mogu da strpaju. Da li oni to hoće? Da li oni hoće nešto da rade? Ako oni to neće, možete vi, možete biti najplemenitije što vi hoćete, džabe. Nažalost, poslednje uključenje za večeras. Dobroveče, odakle nas javljate, slušamo vas. Dobroveče, iz Novog Sada se javljam. I da se predstavim, ja sam Dražić, recimo, o Kosovu neću da pričam, jer sam bio. Mnogi pričaju o Kosovu koji nikad, Kosovo i Metohije iz Njase, koji nikad nisu ni na mapi videli, ali hteo bi nešto da pazite u principu sa komentarima i gledalaca i prisutnih. Imali smo Tadića, imali smo Đinčića iz Njase, što spominjem, imali smo Koštunicu, evo sada Vučića, ali hoću nešto drugo da kažem. Nije pomenuta crkva. Nikad narod nije bio osim crkva. Da su ih terali, ne znam šta da urade, nikad nisu bili
osim crkve. Znači, ja mislim da je naše jedinstvo, ako je opšte moguće, ne bratstvo jedinstvo, nego jedinstvo, to je to, rušili su, nisu rušili Koštunicu, nego su rušili krstove, spomenike, groblja i tako dobro. Dalje i tako dalje. Izvinjam se, eto, samo toliko. Razumeli smo suštinu vašeg pitanja, Željko? Ja prvo nisam razumeo pitanje. Čovjek od prilike kaže, koliko sam ja razumeo, da je crkva taj neki najviši tip jedinstva, sabornosti koji treba, ja sam ga tako razumeo i to... Da nismo pominjali crkvu. Nismo pominjali crkvu. Naravno... Jesmo, ali naravno, samo ću reći par rečenica, dakle, naravno da crkva to jeste i crkva ovim nekim uslovima to radi koliko može i koliko je negde koliko je negde dozvoljeno prostora i tako dalje. Mi živimo i u sekularnom društvu i to je to. Ali zaista ovo je meni jako bitno. Dobro je rekao gledalac, za jedinstvo, ali ne bratstvo jedinstvo, nego za jedinstvo zajednica koja kaže je za jedno, otud reč zajednica, za jedno, zajednica, zajedno, jel? A za jedno, to je u crkvi Hristus kao spona sabiranja, sabornosti, dakle, nečega što prevazilazi ovo vreme i negde jedne zajednice i kontinuiteta bitisanja i kroz večnost, to je negde učenje crkve i to jeste zalog i podloga zajednice ovde, prosto i u državi i u porodici. Željko, ovaj se crkva možda... Crkva na Kosovu i njeno prisustvo tamo i od početka i evo sad na kraju kad nemamo državu, opet imamo crkvu tamo. I Kosovo je suštinski vezano za tu našu crkvu, a crkva je opet preko Kosova odredila naš identitet duhovni i nacionalni. I to je jedno jako kompleksno pitanje, crkva i Kosovo. Crkva tu kod Srba bez Kosova ne može isto, lakše može država nego crkva. I crkva će tamo ostati bez obzira na sve. Da. To je dosta mi sad više nemamo ni vremena, a o ovom pitanju bi mogli da pričamo dva sata. Da, još jednu emisiju da napravimo. Biće prilike, naravno, jedna od poruka večeras je da nadu nikad ne treba gubiti, da se treba boriti, da treba biti kreativan i da treba iznositi ideje koje mogu biti odznačajne. Možda mi nismo delovali večeras, tako malo smo umorni, pa se izvinjavamo, ali... Ko je pažljivo gledao, mogao je da čuje niz konkretnih predloga, ideja i podstreka i nije mogao iščitati bez obzira na umor. S time se bez lažne skromnosti, ja se slažem s vama. Da, nije bilo defetizma i pesimizma, ali jeste realističnog pristupa. Bili su to, dame i gospodo, Milovan Balaban sa moje leve strane i Željko Injac sa moje desne strane. Hvala svima vama koji ste se javljali od Kraljeva preko Loznice do Novog Sada, Sombora, Rakovca, odakle iz mnogih krajeva Srbije, a naravno reprize su tu za sve one koji nisu stigli da nas pogledaju i YouTube kanal Novosadske televizije gde ćete moći da čujete šta su večeras na vrlo pristojan način govorili Milovan Balaban i Željko Injac. Svako dobro, vidimo se naredne srede. Gospodo, još jednom hvala na odmerenom i kvalitetnom nastupu. Hvala. Hvala na pozivu.